da kažem, ovaj, nije baš bila ni laka pesma, ovaj, tako da ste se, dobro ste se snašli, tako da se meni to sve dopada i gledat ću da vam dam visoko ocenu. Hvala puno. Hvala. 12. Anđi? Pa da, Dobar, da te pitam, jesi ti pevač ili... Jesam, pevač sam. Je, rekla sam ti. Da, ovaj, jako lepo pevaš i ono, mislim, sve pohvale. A Lorna...